Sale. Neško. Vreme čini čudo, eto. Da, dođo smo i do kraja. Ja u sredu nisam iz... Ne onako kako smo očekivali, ali dobro. Da, život je čudo. Nije sve ni do nas. Da, i nikad se ne zna šta čeka iza ugla. Nisam ovo dođem onaj dan, nisam ja u formi više, imam ja neke svoje probleme. Tako da smo, ja bih rekao, te večeri bili tužni i ti ja. Međutim, to što smo bili tužni je prošlo. Idemo dalje. Ti u subotu, ja u ponedeljak, pa ćemo vidjeti ko će koga. Pa ništa, već sutra ta nova utakmica, ajde da kažemo posljednja u ovoj sezoni, dolaze na Mužice, ABA ligaš, ali oni su nešto u posljednje vreme malo u padu forme i ja bih voleo i mislim da su i momci to zaslužili da, da se oprostimo pobedom od ove sezone. A sad šta će dalje biti vezano za sva ta saopštenja i ta dešavanja, te zakulisne radnje, to više nije do nas, to vjerojatno imaju neki organi koji će tim da se bave, a mi se bavimo samo terenom, isključivo terenom, i opet ponavljam, mislim da smo zaslužili da sezonu završimo pobedom. Znaš, ima tu neke detalja o kojima neću s tobom da te ne bi opterećivo, sa tobom obično govorim o košarci, ali ja sam se malo interesovao i o tome kako je to liga i kako je formirana i ko je vodi i da li su oni neka država od državi ili nisu. O tome neću s tobom naću sagovornika za to, ali ovo što si rekao, to je suština svega, a to je da pokušaju ti i tvoji momci da dobiti ovaj meč. Uz neki gorak ukus, ponovo si još jednu utakmicu izgubio za Treptaj. Pa da, svesno smo na kraju pravili faul da bi mi odlučivali, da bi imali napad za pobedu. Što kaže, jednostavno, eto, to je košarka, nismo ga iskoristili, šta je tu je, idemo dalje, nema šta i posljednja utakmica, opet ponavljam, voleo bi ja i zbog igrača i zbog svega da završimo pobedu. Mislim da su i oni toga svesni. Kažu ljudi, košarka je kao lepa devojka, zna da iznenadi, da izneveri onda kada je najviše voliš. Dobro, mi... Ja bar lično košarku, što kaže, volim bezrezervno, tako da nemam, ne mogu te neke stvari baš tako olako da me oteraju od nje. Znaš, ako uđem sad u neke dublje stvari i pitam te da li si ovo ranije doživljavao ili ne, sport je neka posebna tvorevina, šta sve izdogađalo, ako bi krenuli u analizu, onda bi trebalo te mučimo, neću, vidim i po tvojom rezigranom licu. Nije do mene, nego ne znam da će ti ruka izdržati ovaj dan. Ako se ja raspričam, moram da ovim računaj o tebi. A ne, što se mene tiče, mogu da izdržim ja, samo da ne tuku. Dobro, Đukan može, svi mogu? Ne, neće Đukan, stvarno ima problema s tim kolenom i nećemo sad. Da, kad nismo ove utakmice rizikovali, nećemo ni ovu posljednju, ovi svi ostali su, hvala Bogu, zdravi, spremni, pa... Dobro, moram da te pitam. U sredu je, čujem taj sastanak gde se razgovarate s skupština, šta li je, ne znam. Pa da, ne znam, ni ja, kažem ti, ja se stvarno bavim terenom i samo me teren zanima i Ne, ja sam drugo telo, ti je lakše. Da. U sredu, šta posle utakmice? Ostajete još malo tu, kakav ti je plan? Pa malo što kaže da se igrači odmore i da se malo refrešuju, što bi se reklo, pa o tom potom. Bićemo jedno sigurno desetak dana malo na odmoru, na pauzu, pa idemo dalje da radimo. Dobro, nadam se da ćemo ići dalje i da ćemo iduće sezone biti tamo gde treba da budemo. Nadam se, ali ja. Ćemo za jednu godinu biti bogatiji sa znanjima, za jedno ožiljcima, svim i svačim. Počevši od sebe, pa preko igrača, pa preko ljudi u klubu, za sve nas ovo je jedno ozbiljno iskustvo. Tako je. A ja, ne mogu da pričam o sebi, ali ljude u klubu smatram stvarno i za pametne, i za ambiciozne, i znam da nam se ovakve neke greške neće ponavljati. Napravili smo dobro prijateljstvo, nadam se da ćemo ga nastaviti u Pirotu. Naravno. Srećno, Sol. Hvala.